veliki šef sinoć je napravio presedan u realitiju. Naime, nakon incidenta Luke Vojovića i Ivana Marinkovića stiglo je pismo, pre toga je Luka kažnjen oduzimanjem šestomesečnog honorara. Elito, s obzirom na to da je došlo do sukoba Ivana i Luke, donećete večeras odluku da li Luka treba da nastavi učešće. Neophodno je da glasate apsolutno svi, glasilo je pismo. Ivan je potom objasnio kako je došlo do incidenta. Meni ne pada na pamet da glasam. Igrali smo fudbal. Luka je već bio izrevoltiran jer smo se peckali u prethodnim utakmicama. Rekao mi je ti si me sve vreme peckao dok sam igrao. Ja nikog nisam pipnuo. Držao sam ruke u džepovima. Kada sam se okrenuo dobio sam udarac pesnicom u glavu, rekao je Ivan. Učesnici su glasali, ali nisu bili jednoglasni, te je veliki šef doneo odluku da diskvalifikuje Luku. S obzirom na to da niste bili jednoglasni, odlučeno je da će Luka biti izbačen iz elite i snosit će kaznu od 50.000 evra, glasilo je pismo. Nakon Lukine diskvalifikacije, Pink je objavio i zvaničnu anketu sa pitanjem da li je Luka zaslužio drugu šansu. Među prvima je glasao Marko Đedović koji je podržao Lukin mogući povratak. Anketa, glasajte za, napisao je Marko i pokazao da je glasao za Lukin povratak. Hoće li se Luka vratiti? Ostaje nam da ispratimo u nastavku realitija.